Post-eksport usluga omogućava privrednicima sigurno i brzo slanje komercijalne robe do 30 kg u preko 240 zemalja. Ova usluga se odnosi na izvoz manjih vrednosti robe do 1000 evra, ali postoji ta mogućnost da mogu viši pošiljki da imaju do 1000 evra. U narednom periodu zajedno sa poštom iz Kruševca organizovat ćemo i edukacije na druge teme za naše privrednike iz Rasinskog okruga. Tokom radionice privrednicima koji izvoze robu prezentovan je način na koji to mogu da čine preko Pošte Srbije po pojednostavljenoj proceduri jer nema troškova špedicije, cena za prenos paketa je povoljna, a tu je i povraćaj PDV-a. Pošta Srbije kao dugogodišnji partner privredne komore odazvao se na poziv privredne komore kako bismo izašli u susret našim privrednicima u Rasinskom okrugu i prezentovali im šta sve mi radimo i šta bi možda bilo interesantno za njih, kako bi uspostavili saradnju sa svim našim privrednicima i kako bi njima olakšali da preko pošte kao jednog pre svega transportnog preduzeća mogu da svoje usluge ponude ne samo u zemlji Srbiji nego i u inostranstvu. Post-eksport usluga funkcioniše u stvari jako dugo, ali možda nije bila dovoljno promovisana i naši privrednici nisu znali za tu uslugu. E sad mi krećemo u jednu ozbiljnu kampanju što se tiče promocije same pošte. Videli ste možda i u medijama i širom Srbije promovišemo naše preduzeće, pošto smo definitivno najveće preduzeće koje može da pruži usluge transporta, usluge prenosa pošiljaka, pisama. Kada je post-eksport usluga u pitanju, paket može da se pošalje iz najbliže pošte uz samo dva dokumenta. Zatim se doprema do pošte carinjenja i po završetku procedure avionski se prevozi i dostavlja na adresu primaoca.